Poštovani gledalci, dobroveče. Petak je, vreme je rezervisano za Pitajte o nekretninama. Večerašnja gošća je Kaća Lazarević. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i vama i svim gledalcima. Poznati brojevi telefona na koje možete da nas pozovete i da pišete poruku preko Vibera ili SMS-om. Prvo 011-361-2111, to je kontakt telefon. A da napišete poruku 065-2069-064, pošaljite poruku, trudit ćemo vam da vam odgovorimo na sva moguća pitanja, koliko Kaća naravno može, ali opet svaki put moram da napomenem, Pitajte advokata je ponedeljkom, tako da vodite računa kad postavljate pitanje. Kaća, još jednom dobroveče, hvala vam što ste izdvojili vreme da gostujete u emisiji Pitajte o nekretninama, već ste postati maltane stalni gost i nama je drago. Ono što smo počeli i stalno započinjemo i nikako da dovršimo s obzirom na javljanje naših gledalaca, šta se dešava sa upravnicima zgrada, da li su se registrovali, u poslednje vreme često se priča o tome, pričali smo i pred Novu godinu, onaj deadline je bio 12. decembar, međutim to se sad prolongiralo, mnogo se ne priča, a o stvari se priča, tako da ajmo opet mi da pričamo. Mislim da je to dosta vruća tema i o tome se jako puno govori i piše, a evo svedoci smo da ima i već ozbiljnih emisija po televizijskim stanicama, upravo s toga što je to nešto relativno novo. Zapravo sve je to postojalo i u ranijim zakonskim propisima, ali sada je tačno definisano šta ko mora da radi i naravno da oni koji to ne budu poštovali shodno zakonskim propisima snosit će sankcije, odnosno plaćati kazne. A da li mi moramo, ja se izvinjavam sad što vas prekidamo, da nama mora da se kaže tačno šta ko treba da radi, upravo što kažete, postoje zakon i zakon o stambenom, odnosno stanovanju, i znale su se prava i obaveze svakog stanara i kućnog saveta, jednostavno se tome nije pridavalo važnosti. Tek sada, eto, sa uvođenjem tih nekih, ajde kažemo, nekih represivnih mera, što moram tako grubo da kažem, onda počinjemo da se budimo. Očigledno da nas jedino kad udarite po džepu, prosto tada reagujete. Pa ja mislim da je pre svega ideja osnovna bila, zato što propada stambeni fond, iako, kažemo, je u ranijim propisima je bilo da mora zgrada da se održava, da mora da se organizuje tadašnji kućni savet, da sve to funkcioniše kako valja, ali vi ste sami svedoci toga da ljudi koji žive u prizemlju, njih ne interesuje uopšte popravka lifta koji se zaglavio na trećem, četvrtom spratu ili uopšte ne radi u zgradi, kao što i one koji su u prizemlju ne interesuje šta se događa sa krovom u nekoj zgradi i ljudima u potkrovlju gde i tekako. Da, uglavnom oni koji žive u prizemlju, uglavnom ništa ne interesuje osim onog dela od ulaza do izgleda. Kad i oni imaju neki problem, ali očigledno je. Manje ga imaju, ako gledamo i to nekog lično. Ali sada se je jednostavno ovim zakonom ustrojilo da mora da se plaća za održavanje. Kad kažem održavanje, mora da se plaća za čišćenje u zgradi. Vi znate kako je to, na jednom spratu neko hoće da plati čišćenje, drugi kaže baš me briga i ništa se nije događalo sa onima koji to nisu plaćali. Sada će i tekako upravnik morati da povede računa da li svi plaćaju redovno i za one koji ne plaćaju održavanje zgrade postoje određene kazne, prijave inspekcije. I prvi put kada dođu velike kazne, koje kažem nisu tako ni mali iznosi novčani, onda će ljudi shvatiti da moraju da vode računa o svojoj zgradi u kojoj žive. Ono što mene brine u svem ovome, to je nedostatak licenciranih upravnika. Iako imate utisak kad se priča da licenciranih upravnika ima jako puno, nema još uvek dovoljan broj, pritom da napomenem da upravnici ne mogu sami da se prijavljuju i da rade u nekim zgradama, da moraju da budu pri nekom preduzeću ili pri nekom registrovanoj SCR radnji. Znači, oni moraju da budu u ime firme tu sa vama da sklope ugovor. Ono što sam ja nedavno već dobila dopis od određenih firmi koja je na tržištu, ajde da kažem uslovno rečeno, nude, da nude svoje usluge, napisali su vodite računa, nemojte sklapati ugovore na 4 godine, sklapajte ugovore na 1 ili 2 godine, ali ako vidite da upravnik koga ste angažovali, govorimo o licenciranom upravniku, ne ispunjava vaše želje, da možete da raskinete ugovor i da angažujete drugog.
Upravo dok pričamo, stigla nam je poruka preko Vibera i kaže da li upravnik zgrada imaju određenu cenu koju traže za uslugu ili postoji neki normalan prosek koji mogu da traže za svoju uslugu i kako mi, kao stanari, možemo da se obavestimo, to jest na kom mestu, da li on ispravno obavlja svoj posao ili je samo prevarant koji uzima pare, a njegova žena ne naplaćuje i obavlja čišćenje u našoj zgradi. Konkretno, oni imaju taj neki... To su dve vrste poslova. Jedan deo poslova odnosi se na čišćenje i održavanje zgrade. Za to možete da angažujete bilo koga, pa čak i neka privatna lica koja će vam čistiti i prati stepenice, ali upravnik ne može da bude lice. Upravnik, kaže, mora da bude pri nekom preduzeću ili pri nekoj registrovanoj firmi i taj upravnik mora da bude naveden i on, njegovo ime i njegova licenca stoje pri Komori Srbije gde su i polagali upravnici i tu možete da proverite i ko je on i pri kojoj ustanovi on radi. Sad imamo sve češće situaciju da licencirani upravnici, odnosno pri firmama pri kojima rade, uzimaju previše obaveza. To se dogodilo i nama u našoj zgradi i ljudi koje smo mi angažovali sa najboljim preporukama nisu se pojavili više meseci od trenutka kada je sklopljen ugovor i kada je održan sastanak i kada smo ih pitali zašto se nisu pojavili, oni su rekli pa imaju previše, su angažovani. Na pitanje sa koliko stambenih zgrada su sklopili ugovor, oni su mrtvi hladni, rekli sa 100. Mislim, to vam odmah govori o tome da jedan upravnik koji je angažovan na 100 zgrada ne može da završava sve one obaveze koje treba, jer se pretpostavlja da licencirani upravnik treba da radi ono sve što do sada nije predsednik kućnog saveta završavao. Da zapomnimo gde smo stali, evo imamo prvog gledalca na vezi, dobroveče, izvolite. Halo, da li se čujemo, dobroveče, u programu ste... Dobroveče, dobroveče, izvolite. Interesuje me u vezi ovog novog zakona o stanovanju. Imamo jedan problem, imamo veliko dvorište gde ima 7 ulaza. Od toga 4 ulaza su saglasna i skupila novac da se to dvorište malo oplemeni jer se parkiraju automobili i sve, a to je zelena površina. A recimo 20 njih, 2 ulaza neće da daju novac i da učestvuju u tome. Kakva je mogućnost da mi to uradimo i da oni učestvuju u rekonstrukciji tog dvorišta, da ga dovedemo u prvobitno stanje? Hvala vam što ste se javili. Mislim, eto, dvorište... Morate se dogovoriti. Zakonom je predviđeno da mora da se održava i dvorište koje se nalazi upravo kao kod vas ispred zgrade ili iza zgrade. To će sad pitanje rešiti upravnici koji će biti formirani, odnosno izabrani po ulazima. Znači, imat ćete koliko ima ulaza, toliko ćete imati upravnika i onda će oni morati da naprave dogovor u ime stanara i taj dogovor koji bude napravljen, mora se ispoštovati, inače će biti prijavljeni inspekciji ukoliko ne budu odredbe i zaključci na toj sednici sprovođeni. Znači, kako god okrenemo, ako se ne dogovorimo, inspekcija, kazna, i to je u stvari jedino rješenje, jer mi očigledno kao građani i kao narod ne možemo se dogovorimo, pa čak ne možemo se dogovorimo nikada je reč u svojoj zgradi. Ja mislim da će sada, ukoliko stvarno zažive upravnici licencirani, ja se bojim da ovo ne ide u dobrom pravcu, s toga što su mnoge firme u ovome videle šansu da zarade malo više para nego što su do sad zarađivali, jer dozvoljili ćete, ako zakonom nije određeno koliko zgrada jedan upravnik može da radi, a on može tako da radi, pa dok se vi setite da raskinete ugovor sa njim, on je već zaradio impozantnu cifru i on ode dalje. Jer ja, tragajući za novom ponudom, već sam dobila odgovore od određenih firmi, prebukinani smo, ne možemo da prihvatimo nijednu zgradu više. Eto, ima i odgovorni koji će vam reći da to ne mogu. Ali je vrlo teško pronaći onoga ko će vam biti, kao što je neko u vašoj zgradi. Zato apelujemo na stanare da je najbolje da se međusobno dogovore. Evo imamo sledećeg gledalca na vezi. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Htela sam da vas upitam, interesuje me za upravnika zgrade.
predsednik zgrade, recimo ako je u zgradi izabran predsednik zgrade, da li postoji mogućnost da se on ne plati ako nije licenciran? Aha. Naravno, zakonom nije predviđeno da se upravnici koje izaberu sami vlasnici stanova, da se on ne plaća. Ali u nekim zgradama ljudi su se dogovorili da mu ipak nešto plate, zato što će on da odvoji svoje vreme. Da, pita gospođe, da li on mora da bude licencirani? Licencirani je samo koja država, odnosno grad. Ako je iz vaše zgrade neko od vlasnika, on ne treba da bude licenciran, ali može i to. Mislim, niko vam ne zabranjuje, ali ne mora da bude licenciran i znači može bilo ko od vlasnika iz vaše zgrade da bude upravnik i da bude registrovan pri opštini da je upravnik u vašoj zgradi. Već imamo sledećeg gledalca na vezi. Dobroveče, izvolite. Alo, evo ovako, htela sam nešto da vas pitam. Mi živimo u Batajnici, to su kuće sa tri stana. U našoj kući su sva tri staračka domaćinstva. Jedan ćopa, jedan bolestan, jedan šlogiran. Tako da, i sad treba da izaberemo nekoga, koga bi mogli da izaberemo. Šta nam vi preporučujete? Pa morate, s obzirom da je takav sastav vlasnika, onda izaberite licenciranog, neku firmu. Licencirano, ali gde to da nađemo? Imate na sajtu, ukucajte licenciranu, odnosno firme koje imaju licencirane upravnike ili firme koje se bave. Da, ja sam bila u opštini tamo, dali su mi neke papire, to da to kao, ne, popunimo, to nije ako to. Kaže ne odaberemo ne. Nikoga. Onda će vam uvesti prinudnu upravu. Ali da, imate firmi... A šta to znači prinudna uprava? To znači da će vam oni nametnuti licenciranog upravnika iz neke firme, a vi ćete ga plaćati dok ne izaberete regularnog licenciranog upravnika. Aha. A platit ćete i kaznu ako ne uradite to na vreme, pa vam ja savjetujem da na sajt odete. A da li možemo mi da odemo u opštinu i da kažemo da nam oni izaberu nekoga? Ne mogu oni da biraju, birate vi, a oni vam nameću prinudnu upravu ako vi nikoga ne izaberete. Aha, znači... Dobro, znači da idemo mi na taj sajt i da tražimo nekoga. Pogledajte firme. A da li može neko od ovih ovde stanara, mada su svi stari ljudi, si prepoznate? Pa najbolje bi bilo, ja da je vodati ja ubacim. Ali ako su stari ljudi, ako hoće toga da se prihvate, to je najbolje. Ali da znate da imaju dosta obaveza i te obaveze su navedene u zakonu i oni moraju da budu kao direktor preduzeća. I ako su samo tri stana, oni moraju svemu da se brinu. Znači mora da se... Velike obaveze, znači to su velike obaveze. PIB, žiro, račun. Mislim da to, ako su u takvom zdravstvenom stanju, da je za vas bolje, izaberete, vidite u komšiluku da li je neko već izabrao licenciranog upravnika i da li taj licencirani upravnik dobro radi. Moramo sad i to da se raspitamo i nemojte uzimati one koji imaju preko 100 firmi jer vam neće ništa uraditi, a plaćat ćete. Dobro. Hvala vam što ste se javili i naravno hvala vam što gledate Studio B i naravno emisiju Pitajte, pogotovo danas petak o nekretninama. Pitanje koje je stiglo preko Vajbera, kaže, pitanje koje su obaveze firme koja se nalazi u stanu u stambenim zgradama? Iste kao i vlasnika stanova, potpuno iste. Znači moraju da plaćaju održavanje, taj direktor firme ili vlasnik firme mora da učestvuje kada se donose odluke, potpuno isto, to ništa ne znači ako je on... I u mnogim zgradama postoje firme i oni kažu pa to nije naša obaveza, to nije tačno. Nekada su oni plaćali tri puta više i struju i vodu zato što su firma nego stanari, ali evo sad su izjednačeni, prema tome nije to neki veliki iznos. I da napomenem još jedan put da stvarno iznosi koje treba da plaćaju vlasnici licenciranim upravnicima nisu uopšte visoki. To je par 300-400 dinara i mislim da je to čak jedan od razloga zašto licencirani upravnici i firme koje imaju licencirani upravnik uzimaju 100 firmi da bi tako zaradili. Bolje da se stavio neki veći iznos pa da onaj koga angažujete stvarno uradi taj posao kako treba, jer ovako nikom nije dobro. Malo ćete platiti, ali malo ćete i dobiti. Evo imamo sledećeg gledalca na vezi. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Sada imam jedno pitanje za gospođu Katarinu. Izvolite, izvolite. Da li je moguće da jedan stanar u Brankove 26 na petom spratu je prijavljen kao jedan, a ima ih 20 u stanu? To je iz Libije, doveo je i da ne pričam koga sve, i dovlači i uništava stan, lift i uništava zgradu. Mi sve plaćamo za malte ne ono za 40 vlasnika stanova. Da li može neko to da spreči,
to dolaženje njegovih iz Libije, migranata, ne znam, mislim, stvarno, ko je nadležan da to pregleda? Da to dođe, da vidi, da li komunalna policija, da li policija ovako, neviđeno. Možete da se obratite komunalnom inspekciji pri opštini gde se nalazi, to je Savski venac, ja pretpostavljam da pripada. Ne, Brankova 26, to je Stari grad. Eto, onda idete, to je druga strana Brankove, idite u komunalnu inspekciju opštine, prijavite, znači svako ko je vlasnik stana, a već je to u zakonu navedeno, a eto tako dovodi po 20 i više stranaca pa da dovede i više. A pogotovo ako zgrada nema upravnika. Morate pod hitno da nađete, da izaberete licenciranog upravnika. To će biti njegov deo posla. Eto, prvi posao je da odmah nešto sprovede, ali dok ga ne izaberete, svakako možete prijaviti inspekciji, a možete i poreskoj upravi, jer mislim, on očigledno izdaje stana, pretpostavljam da to nije niko prijavio. Hvala gledateljicu koja se javila. Kaže, pitanje koje je stiglo preko Vajbera, kaže, u kom roku investitor dužan da pribavi upotrebnu dozvolu i uknjiži stanove? Da li postoji u stvari rok? Da vam kažem, svaki investitor posle građevinske dozvole ima određeni rok u kome treba da obavi tehnički prijem zgrade, a posle po dobijanju tehničkog prijema da pribavi upotrebnu dozvolu. No, nemojte zaboraviti da naši investitori nisu kao investitori na zapadu, čast izuzecima, ima jako dobrih firmi koje jako brzo sve završe, uknjiže stanove i tek onda ih prodaju i vidjet ćete na mnogim novim zgradama piše prodajemo uknjižene stanove. A tamo gde piše prodajemo stanove bez posrednika, obično je problem da su oni prišišali, spratili dva ili su napravili od garaža lokale, nešto su uradili i onda nastaje problem, onda ne može da se dobije tehnički prijem, onda nema ni upotrebne dozvole, a onda on kaže čekajte, sad ću ja da idem na legalizaciju, te legalizacije nema ništa. Prema tome morate biti jako, jako oprezni kada kupujete stan u novogradnji i dobro pročitati papire koje vam oni nude. U svim građevinskim dozvolama, sitnim slovima pa i krupnim piše koje su obaveze investitora, a naravno kod nas investitori to retko kada ispuštuju. I onda dođete, evo malo pre sam pričala, da je nova zgrada koja je sagrađena, tako reći useljena, odnosno ima već stanova, ima jako puno zabeležbi na vlasničkom listu i sada banke ljudima koji bi da kupe stan na kredit ne odobravaju kredit dok se takve zabeležbe ne reše. A zabeležbe se uglavnom odnose na to da nije izgrađeno u skladu sa građevinskom dozvolom. Dobroveče. Da li se čujemo? Izvolite, postavite pitanje. Imam jedno pitanje. Naravno, izvolite. Imam kuću, veća je kuća, malo nelegalizovana. Pet ulaza. Svi stanovi moje poveće. Izvinite, loše vas čujemo, s obzirom, pretpostavljam da nas zovete preko mobilnog telefona ili nađite neki bolji ugao ili... Prekida se. Prekida se, pa ne možemo da vas dobro čujemo. Halo, jel se čujemo? Čujem vas ja. E, sad je bolje. E, dobro, ali mi vas ne čujemo. Jel čujete vi mene? Čujemo. Sada vas čujemo, dobro. Imam kuću sa pet ulaza. Dobro. Ovi hoće da mi, ali nije legalizovana, hoće da je legalizuju kao kolektivno stanovanje. Da li će u tom slučaju trebati biti prijavljen i izabran prinudni upravnik, ali sopstvena je kuća? Da vam kažem, bez obzira što kuća nije legalizowana, morate izabrati upravnika, licenciranog ili nekog među vama, ali pošto kuća ima pet ulaza, ne znam koliko ima stanova po ulazima, trebalo bi, ako je za kolektivno stanovanje, to je samo naziv za takvu zgradu, ali vi ćete morati za svaki ulaz izaberete po upravnika. Neće moći jedan upravnik, odnosno jedan upravnik može da bude izabran, ali za svaki ulaz posebno. Znači, morat će tako da se uvede kod opštine registracija. Halo. Stan je sin. Na drugom ulazu stan je drugi sin. Na trećem ulazu stan je treći sin. Može svako da bude upravnik u svom ulazu. Koliko stanova imate po ulazu? Pa ti pet ulaza, pet stanova. Pa dobro, to je druga priča. Ja sam mislila, vi imate zgradu sa pet ulaza. Ne, pošto imate pet stanova, onda je dovoljan jedan upravnik za sve. Nismo se razumeli. Znači, moraju biti izabran opet jedan prinudni upravnik, iako je sopstvena kuća. Ne mora prinudni, može jedan od vaših sinova da bude upravnik.
Jedan ko tu živi, ko je prijavljen, taj može da bude upravnik. Možete i vi. Možete i vi ako živite tu, ako ste prijavljeni. Znači, puka formalnost za mene. Izgleda. Pa tako dođe onaj, upravnik na svom stanu. Pa upravo, ali i na stanu. Ali na viži i na vašeg sina i na bit će svima upravnik na svih pet stanova. Ma, ko s njima može upravljati danas? Hvala. Hvala vam na odgovor. Hvala vama što ste se javili i hvala vam što gledate Studio B. Pitanje koje je poslao naš gledalac, samo moment, ja molim da ne zovu na 065-2069-064, pozovite na broj telefona 011-361-2111, a ovde samo na ovaj broj pošaljite poruku. Kaže, da li upravnik, odnosno predsjednik Skupštine stanara, ima ograničenje za godine života, s obzirom da ima i oni koji imaju 94 godine i zašto je on sposoban, ne govorim o upravniku koji ima licencu. Kažem, nisam do sad čula da je neko sa 94 godine dobio licencu za upravnika, ali sve je moguće. Mi smo vitalna generacija i ako je on sposoban, a vi smatrate da može da obavlja taj posao, vi možete da ga izaberete, ne mora onda ima licencu ako je iz vaše zgrade. Ali ako položio i ima licencu za upravnika, nije nikakav problem. Mislim, nisu ograničeni godinama upravnici. Kažem, važno je da obavlja svoj posao kako treba. Evo imamo već sledećeg gledalca na vezi. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, da vas upitam kratko jedno pitanje. Da li moraju svi podstanari da budu prijavljeni? I da li u podstanici postoji, recimo, kad postoji frižider i postoji, recimo, šporet i sve ostalo, da li to mora da ima ili ne mora po zakonu? Ja sam vas razumela prvo za podstanare. Da li moraju da se prijave? Da li upravnik mora da prijavi ili predsednik zgrade? Ako on zatraži podatak ko živi kao podstanar u vašem stanu, treba da mu kažete ko živi tu. Ne, on to nije tražio, niti će traži. Ali da li mora po zakonu, sad po novu? Ako traži, vi mu kažete. Ako ne traži, vi mu nećete reći. Ali svako za podstanara... Možda ako vas neko prijavi, a niste prijavili poreskoj upravi zbog toga da imate određene sankcije. Zato što je naša zgrada puna podstanara, ali nijedan podstanar nije prijavljen zbog toga. A možete vi da prijavite ako hoćete komunalnu inspekciju. Jedino na takav način, znači predsjednik nije dužan to da prijavi. Molim, pa on je po zakonu mora da ima evidenciju ko živi u stanu, ako ne živi vlasnik. On mora, to je njegova zakonska obaveza, ali ako on to neće da uradi, onda može bilo ko vlasnika u zgradi da ode i da prijavi. A da vas upitam, a u podstanici da li može da ima, recimo, frižider i šporet i sve ostalo? Da vam kažem, to je podstanica gde se nalazi za grejanje, centralno grejanje podstanica. U toj podstanici ne sme ništa da stoji osim instalacija za grejanje. Ne sme ništa, ako već ima. A predsednik je zadužen za to, ima ključ. A evo, sad ćete imati upravnike i to morate da prijavite. To morate da prijavite i elektranama. Elektrane će odmah da traže da se to izbaci i platit će kaznu zgrada ako to ne istara iz stana, odnosno iz podstanice. Mi smo, znate, navikli da živimo neki život kakav, ne vama, ne govorim vama, nego uopšte mislim na nas, sve o ovoj zemlji, navikli smo da je sve naše i da nemamo nikakve obaveze, ali kada dođe do havarije, kao što može da dođe u takvoj podstanici, da vi posle nemate grejanja, da izgori instalacija u zgradi, onda se svi hvatamo za glavu. Zato mora da se uvede red. Ja preporučujem svakako da svi osiguraju svoj stan, jako su mali iznosi za to osiguranje na godišnjem nivou, a svakako preporučujem i da se zgrada osigura od eventualne štete, ali to će da urade upravnici. Znači, vama savet, ako upravnik u vašoj zgradi neće da radi svoj posao, prijavite ga inspekciji, on će platiti kaznu zato što ne obavlja svoj posao kako treba. Mala kratka pauza, idemo na blok reklama, pa se vraćamo. Pitajte o nekretninama. Dual kamera za dvostruko bolje fotografije. Motorola Moto X4. MTS, tvoj svet. Dešava li se da vam se zapuši nos? Naravno, nekad se svi redom prehladimo. A nekad neko od nas ima alergijski rinitis. Kada nastaje olakšanje? Prvo olakšanje već za predodešnji nos. A kako? Uzimo snup za odrasle. Kada deca imaju problem, damo im snup za deca. I svi smo snupce. Snup.
Brza pomoć kod zapušenog nosa. Silometazolin efikasno smanjuje otok sluznice nosa i olakšava disanje kod zapušenog nosa, alergijskog rinitisa i sinuzitisa. Snup, prej za nos. I super! Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek, posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Steknite francusku diplomu, stručnost, znanje i veštine. Prijavite se na smer kozmetičar, estetičar. Institut za estetiku i kozmetologiju, Le Prestige, se bavi edukacijom u oblasti estetike i kozmetike na nivou studija, kurseva visokog nivoa. Le Prestige. Revolucionarni tretmani u podmlađivanju kože. Endermološki centar LPG je jedini u zemlji i regionu koji posjeduje estetsku platformu i mod za nehiruško zatezanje kože, lica i tela. Tretmani su za smanjenje bora, otapanje lokalizovanih masnih naslaga, celulita. Broj 1 na Beverly Hillsu kod hollywoodskih zvezda. Za lice kao sa naslovnice, vaš endermološki centar LPG. Gardenia Decoration vam donosi najbolje biljke, taksije, dekorativne elemente iz Holandije. Unesite najlepše boje prirode u vaš prostor. Obradujte dragu osobu ili sebe uz odličan asortiman i cene. Gardenia Decoration je pravi izbor. Vidimo se! Gardenia Decoration, Cara Dušana 207C, Zemun 011-316-2240. Velika Knez Petrovi Aman akcija. Kupovinom preko 1000, odnosno 3000 dinara u bilo kom Aman ili Aman Plus marketu dobijate kupon sa kojim ostvarujete popust od 5, odnosno 7 dinara po litri na Knez Petrol benzinskim stanicama. Uživajte kupujući i putujući. Aman i Knez Petrol. Vraćamo se u studio, emisija Pitajte o nekretninama. Sa nama je Kaća Lazarević, pričamo o upravljanju zgrada. Pitanje koje nam je upravo stiglo, kaže, ako stanari zgrade nisu uspjeli da se dogovore oko izbora upravnika na sastancima, a rok koji nam je opština postavila istekao, da li stanari plaćaju kaznu ili opština automatski šalje prinudnog upravnika? Ne može, opština nema tako, je tako efikasna, ali opština ima evidenciju ko je od stambenih zgrada na njenoj opštini registrovao upravnika i registrovao zajednicu, ako nije. Ako niste, požurite, jer oni su rekli da će tolerisati još možda mesec dana i ukoliko u tom roku ne izaberete licenciranog upravnika ili upravnika iz vaše zgrade, onda će opština da vam uvede prinudnu upravu, koju ćete naravno, odnosno tog upravnika, vi ćete to platiti, a molite Boga da ne platite i kaznu. Sljedeće pitanje koje je stiglo vrlo interesantno, kaže, Skupština stanara izabrala upravnika za ulaz, stiglo rješenje o registrovanom pravnom licu i otvorili su račun. Sve u 2018. Da li se u 2019. treba predati poreski bilans i završni račun s obzirom da je neprofitna organizacija i neće biti prihoda, to je prometa? Pa nažalost mora se predavati račun. I to je zato što imate PIB, imate matični broj, imate žiro račun, imate sve, vi poslujete kao preduzeće. Sada, ponovo. Sljedeće pitanje kaže, šta da radi upravnik zgrade kada na poslati upit gradskom stambenu za popravku curenja krova, oni kažu da više ne saniraju male kvarove, nego da mora ceo krov da se menja. U pitanju je zgrada u Sarajevskoj 8, Beograd, kažu da je to odluka grada. Kažem, nisam pročitala tu odluku grada, ali je očigledno da nedostaje sredstava da se saniraju krovovi u Beogradu, da se saniraju oluci, da se saniraju fasade. Bilo je priče i ja verujem da će se to realizovati sad kad se ustoliči nova gradska vlast, da će se ljudima omogućiti da stambene zajednice, kao što je to piše i u zakonu, mogu da uzmu kredit. Kada se uzme kredit, što će biti mnogo lakše i efikasnije nego do sada, onda će se uzimati kredit, naravno uz određeni projekat, to će upravnik licencirani ovaj, da sve završi oko papirologije, onda će moći da se dobije kredit koji će biti za tačno određene namije i zahvaljujući tom kreditu onda će se izvođač radova angažovati i saniraće se krovovi. Ovako svi čekamo da nam stambeno nešto popravi. Stambeno očigledno više nema ni para, ni kadrova da bilo šta uradi, a i naravno
stanari po zgradama, neko kome curi krov, taj neće, taj treba da moli ostale stanare da učestvuju u tome. Pitanje kredita će rešiti sve, i pitanje fasada i liftova i sanacije krovova, ali to nije, kažem, samo da plati onaj ko stanuje ispod krova i onaj ko je na četvrtom spratu pa mu treba lift, nego će to morati da plate svi vlasnici zgrade. Imamo gledalce na vezi. Halo, dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče, izvolite, u programu se. Ja zovem sa Bežanijske Kose. Mi smo se uselili 2008. godine, ali zgrada nije primljena i ne znamo kojim putem sad da krenemo za uknjiženje. To je za uknjiženje ili za legalizaciju? Ili vam je zgrada legalizovana? Ništa. Ništa. Pa, evo, to smo već pričali, morate se obratiti nekom advokatu koji će vam pomoći, i kad pogleda vašu dokumentaciju, pretpostavljam da u vašoj zgradi više ljudi stanuje, odnosno ima više vlasnika, pa ćete onda morati to da podelite. 35 stana. Pa eto, onda, sad kad izaberete upravnika, bilo licenciranog ili upravnika među vama, on treba... Imamo iz zgrade u... Mi smo vas čuli, izvolite, kažite. Kažem, imamo iz zgrade, smo izabrali. Vaš upravnik treba da mu date ovlašćenje da prvo angažuje neku advokatsku kancelariju koja se bavi takvom problematikom, i on da vam da, naravno, predmer i predračun svega šta će uraditi za vas, ukoliko to može, da koliko će to koštati, i onda se donese odluka da se on angažuje i da se troškovi njegovi podele da bi se posao završio do kraja. Ako uopšte može da se završi papirologija do kraja. Ali mogu još nešto da pitam? Može, naravno, izvolite. Pa, naš taj investitor, on je podrume pretvorio sve u stambene jedinice, i mi uopšte nemamo podrum, nemamo nijednu zajedničku prostoriju, i to je prodao, i tako da mi sastanci održavamo u hodnik. Pa niste jedini, i mi održavamo sastanke u hodniku. I to je upravo taj problem, i to je očigledno da je zato i problem što ne može zgrada da se legalizuje, zato što nije po projektu. Sigurno, zato što investitori sve rade ono što, da bi iskoristili sve što može, ali kako oni do sada nisu bili sankcionisani, a mi imamo čvrsto obećanje iz Skupštine grada i iz ministarstva da će konačno se stati sa tim da ljudi koji zidaju mogu da prave ovakve greške, i da trpi 35 ljudi koji su legalno kupili stanove u svojoj zgradi i da imaju zgradu koja ne može da se uknjiži, samim tim jako teško prodati stan u takvoj zgradi, a da ne govorim da se ne može uzeti nikakva hipoteka niti kredit. Niti, da. Pitanje, pošto nenormalno pitanje ima preko Vibera, kad će, moram da kažem, naravno, i evo, gledalci koji se javljaju, kaže, da li može u stanu da se otvori solarska radionica na petom spratu? Može, ako ćete da bude mala stolarska radionica, i ako to neće, tu morate da pribavite sve moguće dozvole od inspekcija, i naravno da ne narušavate mir i red u zgradi u kojoj živite, a pretpostavljam da svaka stolarska radionica, nisam bila mnogo puta prisutna, ali da ima neki strug koji se čuje i verovatno i proizvodi određenu prašinu koja bi zagađivala okolinu. Sumnjam da će bilo koja inspekcija da vam to dozvoli, ali kod nas je sve moguće, pa... Što ne i to. Što ne i to, da. Gledalac kaže, postao sam upravnik zgrade izborom Skupštine stanara, ali nije izvršena primopredaja. Banka gde imamo žiro račun još prima stari pečat, jer banka ne poštuje zakon o stanovanju. Banka nije dobila instrukcije Narodne banke, šta u ovom slučaju, dalje nije izvršena validna primopredaja, to ne želi predsjednik Saveta stanara, kako je oduzeta ta dokumentacija i pečat, i kakve su sankcije? Pa opet mora novi upravnik da se obrati nekom... A da, novi pečat je urađen, i šta onda uraditi? Pa ništa, ja ne mogu da rešim problem u banci, očigledno da predlažem da se obratite ministarstvu, oni su vrlo ljubazni, i jednim zahtevom da vam protumače ovu situaciju kada neće banka da sarađuje, a postoje određena sredstva na određenom računu. Vi svakako treba da otvorite onda drugi račun i da pokušate sa bankom da se dogovorite sa novim pečatom i s tim što ste registrovani, da prebacite sredstva
na račun, a bit će još uvek tu u prelaznom periodu dosta poteškoća sa onim bivšim predsjednicima kućnih savjeta, koji ne žele toga da se odreknu. Naš narod strašno voli funkcije i pečate, i koji su držali i pečat i funkciju, pa nije moglo sa njima ništa, ali evo, nadam se da će ovim putem sad moći da se reši. Dobroveče. Da li se čujemo u programu, ste, izvolite. Alo? Da, izvolite, u programu ste, dobroveče. Ja sam samo htjela da pitam, pošto sam se ja sad malo pre uključila u taj program, jako interesantan, sama sam, jako stara, ne bi ni sve to razumela. Pa hoću da pitam, da li ova gospođa koja tako lepo to sve zna i odgovara, da li ona ima negde kancelariju da bi mi mogli da dođemo po savete? Izvolite, Kasia. Nikakav problem nije, mislim. I kako se zove i gdje da dođemo? Ja se zovem Kaća Lazarević, a dođite, nećete ništa platiti, nikakav savjet. Mislim, za savjet ja ću vam sve pomoći, u Tomaša Ježa broj 9. A kako? 9? Tomaša Ježa broj 9. Jeste čuli? Nisam. Tomaša Ježa broj 9, tu se nalazi Kaća Lazarević. Ne, gospođo, sad je nešto tutnjelo, nisam čula. Evo, ja prebacit ćemo vas u režiju, pa će koleginica iz režije vam tačno reći ulicu i broj gde možete da pronađete Kaću Lazarević. Hvala vam što ste se javili i naravno hvala vam što gledate Studio B. Evo, sad imam pitanje. Zgrada, kaže, na Vračaru, novogradnja useljena više od 10 godina, nije legalizovana. Ljudi koji se pitaju, dve porodice neće upravnika, ostali ćute. Šta savjetujete? Ja kao vlasnik stana želim upravnika, plaćam sve obaveze od kada smo se uselili, otprilike pola plaća, pola ne plaćaju, obaveze održavanje i portira. Vi ste zreli za prinudnu upravu, treba da odete u opštinu gde se vaša zgrada, pripada vaša zgrada, da se obratite komunalnoj inspekciji, da zatražite da vam se uvede prinudna uprava, i kada dođe licencirani upravnik i prinudna uprava, onda će se svi i tekako zapitati zašto su do sada čekali da do ovog dođe, ili će platiti i kaznu, a i sve troškove. Evo, javljujem iz režije, prošlo je vreme. Kaća, hvala vam naravno što ste izdvojili vaše vreme i naravno hvala vam. Hvala i vama naravno, što ste me zvali. Hvala gledalcima što su u Studiju B i što prate emisiju Pitajte o nekretninama. Od ponedjeljka do petka emisija Pitajte. Već sad ustaljeni termin od 15.30 pa do nekih 18.15 ili ako volite 6.15. Naravno, od ponedjeljka koleginica Jovana Manić, Pitajte advokata. Mi se naravno vidimo sledećeg petka i ja se nadam da će i Kaća biti i sledećeg petka sa nama. Hvala vam još jednom i naravno ostanite uz Studio B i prijetan vikend.